Olujno nevreme sa jakim vetrom pogodilo je pre podne opštinu Bajina Bašta i prouzrokovalo probleme u snabdevanju električnom energijom. Vetar je oštetio oko 80% krova osnovne škole Sveti Sava. Bilo je dosta domaćinstava bez napajanja električnom energijom. Evo možda još i do sada 10% stanovništva nema napajanja električnom energijom, što očekujemo da će u toku sutrašnjeg dana da se otloni. Kvarovi su najčešće bili na tim jako velikim dalekovodima, nekdo oko 7 dalekovoda je bilo u problemu. Bilo je i na niskonaponskoj mreži. Uz dosta napora i truda uspeli to sve da saniraju, tako da očekujemo da će naša opština biti kompletno pokrivena napajanjem električnom energijom. Najveći nam je problem ovde upravo ispred ove škole, koja je baš pretrpela velike štete na krovu. Ajde što je duva olujni vetar, taj prekrivač, kako ga zovu, tegola, to je sve letalo. Problem je napravila kiša. Voda je natopila USB ploče, čak se počela da sliva u kabinet za hemiju i još pojedine učionice, tako da smo mi onako bili u strahu što se tiče bezbednosti elektroinstalacija i deca su izmeštena iz tog kabineta. Opština će formirati u ponedeljak komisiju za procenu štete, tako da će komisija izaći na teren i proceniti, ali onoliko koliko sam ja čula da je šteta na krovu 80%. Verujte, kraj je godine, svima je kraj godine, znači radimo budžete za iduću godinu, mi moramo da mislimo o našoj deci i ja ovdje u ovom konkretnom slučaju očekujem pomoć države da što pre i u najkraćem roku ovaj problem saniramo. U najkraćem roku očekujemo rešenje za ovaj problem, to je otprilike 80% krova. Ako je 80%, to je 100%, bar da se taj krov uradi u celosti. Znamo koliko naša država ulaže i u decu i u mnoge te stvari što idu u korist dece, tako da očekujem da će prepoznati ovaj naš problem i da će ovoj školi i opštini Bajina Bašta pomoći da prevaziđemo ove poteškoće. 80% krova koji je pokriven, kao što vidite, tegolom je vetar jutros otkrio. Veliki broj učionica je prokisnuo, odnosno voda je ušla u veći deo učionica. Najviše je vode ušlo u kabinet hemije, deca su izmeštena iz tog kabineta. Jedino deo krovne konstrukcije koji je prošle godine zamenjen gotovo u celosti, znači promenjene su i USB ploče, potpuno nova tegola je stavljena, znači jedino taj deo iznad zubne ambulante nije prokisnuo. Svi ostali delovi, znači sva tri bloka su imali oštećenja jutros usled ovog nevremena. Očekujemo od lokalne samouprave pomoć. Mi smo kroz tekuće održavanje već nekoliko godina unazad popravljali krov, ali to te popravke pojedinačne i u delovima zaista više nisu dovoljne, već bi morao, znači, krov u celosti da se popravi. Neće biti smetnji u odvijanju nastave, a jesenji raspust prilika je da se sanira šteta, kaže direktorica škole. Na lice mesta pre podne je na poziv predsjednice opštine došao i građevinski inženjer. Više puta je kroz tekuće održavanje pokušavali smo da saniramo krov, ali jednostavno tegola je odradila svoje, tako da kažemo. Ovdje mora kompletna sanacija krova da se radi, zamena što krovnog pokrivača, što cijele podkonstrukcije, znači. Dakle, ceo krov mora da se menja, da se sanira. Vetar je izazvao i probleme u saobraćaju jer je na više putnih pravaca oborio drveće.